Zdravo, ponovo. Hi. I za početak, kako možeš da nam se predstaviš? Da, znači, zovem se Isidora Vlaović i eto, ja sam u Francuskoj sad već 4,5 godine. Studirala sam ovde master studije na Sorboni i nakon toga sam našla posao i eto, za sada odlučila da ostanem i da vidim eto, šta će biti. Pa ovako za početak, kako si znala da želiš baš da studiraš u inostranstvu? Što je to negde bio presuđujući faktor za to? Pa iskreno, ja sam još u srednjoj školi otprilike dobila tu ideju zato što sam bila u dramskoj sekciji u srednjoj i učestvovali smo jedne godine kao gosti u mesecu Frankofonije, te smo 2 nedelje bili u jednoj srednjoj školi u Francuskoj i gosti u francuskim porodicama i baš smo zajedno sa srednjoškolcima išli na njihove časove i gledali kako se to dešava. I tada sam zaista ozbiljno počela da razmišljam o tome da studiram u inostranstvu. I onda, dobro, eto, ja sam učila francuski u Francuskom institutu dugo, mogu da kažem, i onda sam čak i upisala studije romanistike. Tako da je to nekako bio logičan sled da bude eto, baš Francuska i da odem na studiju inostranstvo, pa makar jednu godinu, da usavršim taj strani jezik i da vidim kako je to. A što se tiče samog procesa pronalaska univerziteta i prijave, ako možeš tu nešto da nam kažeš, kako si ti pronašla tu prijavu, šta se zahteva tu i kako čitav taj proces tekao i gde bi to mogli možda da pogledamo, mi svi koji nas interesuje, konkretno Francuska. Da, e pa sad ovako, na mom univerzitetu, ja sam dakle studirala osnovne studije na Filozofskom univerzitetu u Novom Sadu. I tu su svake godine dolazili i držali prezentacije ljudi iz Francuskog instituta, čini mi se iz Beograda, vezano za stipendije Campus France. I tu su nam onda objašnjavali kako dolazimo do tih stipendija i zaista sam eto od starta, već od prve godine osnovnih studija, ja bila donekle upoznata s tim stipendijama. I nekako sam planirala da kada dođe vreme se i ja tome posvetim, a do tada sam se samo koncentrisala ono na ocene i tako. I otprilike rekla bih godinu dana nakon samog odlaska na studije u Francusku. Znači, ako sam ja 2016. godine ovde došla na master studije, već sam negde u oktobru, rekla bih 2015. godine, počela sa istraživanjem. Prijavila sam se na nekoliko seminara i prezentacija baš Campus France da čujem šta bi trebalo i tu su nam dali otprilike objašnjenje sad razlika između, na primjer, Erasmusa i tih stipendija Campus France je što je Erasmus razmena. Mi smo upisani na univerzitet u Srbiji i odlazimo na neki partnerski univerzitet u stranoj državi na određeni broj meseci. Međutim, ako sam ja to dobro shvatila, bar u periodu, diploma nam je i dalje sa našeg univerziteta u Srbiji. A meni je bilo jako bitno da mogu da dobijem diplomu francuskog univerziteta, pošto mi je to zaista bila želja i da vidim kuda to može da me dovede. I onda ta stipendija Campus France je baš dobra zato što mi se s jedne strane samostalno prijavljujemo i upisujemo na univerzitet ovde i ukoliko nas univerzitet primi i ukoliko nas primi i stipendija, Campus France nam pokriva troškove studija i daje nam mesečno određenu svotu novca da preživimo i pomaže nam u nekim administrativnim procedurama tipa potraga doma, upis na određene aktivnosti, upis na sam univerzitet. Tako da je jako dobro zato što su oni onako baš tu da nas podrže, tako da kažem. I čini mi se da svake godine daju određeni broj stipendija za taj nivo Master 2. I sad oni su nama tokom tih prezentacija objasnili kako moramo samostalno da nađemo univerzitet u Francuskoj jer oni se ne bave time. Moramo da im dostavimo spisak univerziteta na koji želimo da se prijavimo, međutim, moramo od tih univerziteta da dobijemo potvrdu da oni prihvataju nas kao strane srpske studente, s obzirom da je u Francuskoj bar 3 godine osnovnih studija i 2 godine master studija. A meni je bilo eto 4 godine osnovnih studija, tako da sam ja tehnički prvu i jedinu diplomu dobila nakon 4 godine osnovnih studija u Srbiji. I to je negde trebalo da se prihvati kao nivo master 1 u Francuskoj. To kod njih tehnički je 2 diplome. Jedna za osnovne studije i jedna za taj nivo master 1. I često se dešava da univerziteti zapravo prime na master 1 i onda odradimo master 1 tu 4. godinu i master 2 5. Međutim, stipendija na koju sam se ja prijavljivala davala je samo 1 godinu. Jeli, stipendisani smo bili 1 godinu, te je to morao direktno da bude upis na master 2. I tu sam onda sa tim intervjuima saznala da postoji jedan sajt koji se zove lechudion.fr
na koje možemo da odemo i sad jeste to na francuskom, ali čini mi se da može i na engleski da se stavi. I on onako je kao pretraživač za sve ustanove visokog obrazovanja u Francuskoj, možda čak i srednjeg obrazovanja. I tu možemo da pretražujemo po domenima, po nivou studija, po tipu studija. I on nam izbaci spisak i izbaci nam takođe i vrste programa i tu možemo da idemo da vidimo koji su rokovi da se upišemo. Tako da sam tako, otprilike malo sam u početku na Google tražila i onda sam naišla na taj sajt i preko tog sajta sam naišla na programe koji su mi se činili kao da odgovaraju mojim osnovnim studijama i da su nešto što bih htjela da radim na master studijama. I onda sam, s obzirom da mi je trebala diploma, ne bože, ne diploma, potvrda od univerziteta da ja mogu da se prijavim kod njih, prosto sam ih kontaktirala. Nekako sam na njihovom sajtu našla neki mail nekoga, na primjer nađem program koji mi odgovara i onda gledam da li ima neki kontakt, pa pošaljem mail sekretarijatu, predstavim se, savjet Kampus Francuski je bio da stavimo odmah CV i motivaciono i da kažemo da se upisujemo i da objasnimo situaciju. I prosto sam ih kontaktirala da ih pitam da li ja mogu da se prijavim kod njih. Znači ne da me oni prime, već da li ja uopšte mogu da odradim tu administrativnu prijavu kod njih da budem student. I često su tražili da me vide na kameri da bi razgovarali sa mnom i tu su me već pitali, što mi je baš bilo iznenađujuće u početku, koji bi bio moj istraživački rad, koja bi bila tema mog istraživačkog rada. I onda me to malo uplašilo zato što je to bio, eto ja sam bila student četvrte godine, oktobar je, počela je školska godina, 2015. je, idem kod njih za godinu dana, već me pitaju šta će biti tema mog istraživačkog rada za 2017. tehnički. No dobro, eto, sad tu sam se snašla na intervjuima i tako. I onda su mi oni poslali pisma da mogu kod njih da se prijavim i često su i objasnili koja je procedura. To je sada po meni jako bitno da se zna da u zavisnosti od univerziteta rokovi su različiti. I to je sad i ne samo od univerziteta, nego i od specijalizacije, od programa. Nekada je bilo, na primjer, da je rok za prijavu kraj februara, a negde je bio rok za prijavu kraj juna. I to je baš velika razlika, zato što svaki put treba da vodimo račun o tome da su dokumenti ažurirani, da sve bude lepo prevedeno, onda još postoji, administrativne procedure su drugačije, pa postoji to neko pravilo da dokumenti treba da važe manje od 3 mjeseca. Mislim, to je sad detalj, ali... Sve u svemu, eto, ja se paralelno prijavljujem na univerzitet i paralelno radim tu proceduru da dobijem stipendiju. I umeđu vremenu, onda znači kako prolazim te etape, pozvana sam na intervju za stipendiju i tu odlazim u Francuski institut u Beograd i prolazim intervju sa panelom žirija i istovremeno se upisujem, pošto je savjet da zaista imamo više izbora i da to bude iz različitih gradova, da se ne vežemo za jedan grad pa sad... kako god moramo u taj grad ili za jedan univerzitet. Tako je to bilo više univerziteta i onda prosto sam čekala rezultate. I kada sam dobila odgovore od njih, do kraja, čini mi se do kraja juna da su svi odgovorili. Sad ja sam pre toga znala da sam dobila stipendiju jer Campus Friends to radi malo brže, pa sam dobila odgovor, čini mi se, već u maju. I onda sam samo čekala, u maju nisam imala ni jedan odgovor, pa je to bio preduslov da imam da sam primljena na jedan univerzitet u Francuskoj i da završim osnovne studije, čini mi se da je bio 13. jul, taj datum mi baš onako stoji u glavi zato što je, Boga mi, bilo tesno sve odraditi u tom jedinom prvom roku i diplomski. No, eto, sve je ispalo kako treba i zaista je tokom tih nekoliko mjeseci procedura baš bila, imala sam, sećam se, jedan planer i to mislim da je baš dosta bitno da sve zapišemo sebi i da stalno vodimo računa kada je šta, jer jako se lako izgubimo u tim različitim prijavama. I da, vodimo računa o rokovima i prosto, eto, mislim da u zavisnosti od toga kako se procedura odradi, da uglavnom su odgovori pozitivni, pošto mi se čini da univerziteti bar ovde gledaju da nam se studije pre toga, pošto su mi tražili i čini mi se i listu svih predmeta koje smo imali mi do sada i onda gledaju da se podudara, mada to i sami otprilike znamo, daju oni spisak predmeta koje će se, kojima će se raditi na masteru i gledaju takođe i neko profesionalno iskustvo. Svi traže, čini mi se, CV, svi traže motivaciono, neki čak traže da se piše i profesionalni projekat. Znači da se na jednom papiru, otprilike jedna strana, dve strane, obrazloži otprilike koji će biti naš profesionalni projekat tokom studija mastera. I tu uglavnom pričamo o motivaciji za izbora određenog programa,
o tome kako naše prethodno iskustvo nama pomaže da bolje razumemo tu temu, gde bismo mi videli sebe otprilike kroz određeni period i kako, čime želimo na kraju da se bavimo. Najbitniji dokumenti i najbitnije informacije su motivaciono, CV, da imamo preporuke, to isto jako vole, iako može i od poslodavca nekog, ili na primjer ako radimo praksu ili staž, to je isto super. U mom slučaju, iskreno, ocene nisu ni gledali, zato što u Francuskoj je drugačiji sistem, oni su ocenjeni do 20. Od 1 do 20. I može čak i, na primjer, 15,7. A mi imamo na našim visokim studijama od 5 je ocena s kojom padamo, do 10. 10 bi bila najbolja ocena. I onda taj naš prosjek, čak i ako, na primjer, imamo 7 kao srednju ocenu, to oni, logično, pomnože sa 2. Samo što to je kod njih onda 14. 14 kod njih uopšte nije tako loša ocena. Mislim, neko ko ima 7 kod nas kao prosječnu ocenu, znači zbir, može da se vodi kao neko ko možda i nije najbolji kandidat za stipendiju, a po meni je to pogrešno mišljenje, zato što čini mi se da i za stipendiju Campus Friends i za upis na univerzitet niko nije gledao. Koliko je bitno i da li postoje mogućnost pohađanja studija na nekom još jeziku, pored samo francuskog? Da, postoje studije na engleskom i te godine kada sam ja bila stipendista, čini mi se da je bilo bar 5 ili 6 ljudi koji su dobili stipendiju Campus Friends i studije su im bile isključivo na engleskom. Koliko postoje prilike za svakog od nas ukoliko poželimo da krenemo tim putem studija u inostranstvu. A dalje što se toga tiče, neke prepreke koje bi ti možda istakla tokom studiranja na koje si naišla, opšte kao strani student, odnosno studentkinja? Pa jezik je po meni stvarno bila najveća prepreka. Iako, eto, moram da naglasim da sam ja učila francuski pa nekoliko godina pre samog odlaska u Francusku i da sam i položila taj nivo C1 i smatrala sam da imam dobar nivo jezika s obzirom da je to što su tražili i da je C2 tehnički kao Francuz. Tako da sam mislila da neću imati nikakav problem. Međutim, u sećanju mi je da u prvih meseci nešto ja nisam nikoga razumela. Ili je to možda bio pritisak i strah i promena sredine i odlazak i sve, ali zaista sećam se da sam sedela na predavanjima i pisala beleške na srpskom. Kao, razumem ih nešto, ono što razumem moram da hvatam beleške, pa hvatam na srpskom, jer mi na francuskom bilo nekako jako, ne mogu toliko brzo da pišem koliko oni pričaju. I onda sam u jednom momentu prosto to presekla i rekao sad pisaću na francuskom, pa makar napisala sve reči pogrešno, ništa ne bilo tačno. I zaista je to bila jedna velika prepreka jer mi sad, sistem je drugačiji, ne razumemo, ja bar nisam razumela tačno koje su procedure. Eto, na primjer, samo upis na fakultet, sad imamo određeni broj, bar za moju oblast, određeni broj obaveznih predmeta. Ostalo biramo sami sa nekog spiska koji nam daju. Međutim, nemamo jednu osobu kao neki sekretarijat kojem se obratimo pa kažemo, e sad, ova tri predmeta sam izabrala. Morala sam da idem sa katedre na katedru, na primjer ako je to bio stari grčki ili tako nešto, morala sam da idem na njihovu katedru i da gledam kako se sada njihov predmet uklapa sa mojim rasporedom. I to je bilo jako teško po meni da se usaglasi i da uopšte razumem, pošto eto sad Sorbona u Parizu ima nekoliko zgrada. Nije samo jedan univerzitet. I onda te katedre često nisu u istoj zgradi prosto i često su na drugom delu grada. I onda mi je to bilo jako komplikovano da se organizujem jer je sistem drugačiji i još pritom s obzirom da sam u početku imala stvarno problem da razumem šta mi kažu, jer na primjer postoje određene reči za određene predmete koje mi kao stranci ne možemo da naučimo jer je to u njihovom savremenom govoru. I ne, mislim, u svakodnevnom. I neke reči prosto nismo naučili. Naprimjer, takođe mi je prepreka bila što, eto, ne poznajem njihov sistem i onda kada je došao red na ispite, ispiti se pišu na nekom posebnom papiru, bar na mom masteru, i svi ga zovu na određeni način. I zaista je u prvi mah bilo jako tako neko, eto, sad imam jako puno malih primjera da u suštini naglasim da je problem i barijera bio jezik, definitivno, i ta razlika između
organizacija samih studija, administrativna, upis, sama predavanja, činjenica da nemamo skripte, nego imamo neku listu bibliografije sa 15 knjiga i sve neki prilike filozofi, doktori nauka koji pišu na samo jednu temu i onda kao, a sam profesor koji predaje i on čovek doktor nauka i takođe objavljuje knjige i priča svoj predmet i to je isto velika razlika na koju sam naišla jeste što su profesori baš specijalizovani ovde. I baš postoje, bar eto kod mene, u mom domenu čini mi se da sam u Srbiji mogla da upišem didaktiku i da sam mogla da upišem još jednu drugu vrstu mastera. A u Francuskoj mi se čini da sam imala između 15 različitih specijalizacija. I to je onda isto u neku ruku bilo komplikovano odlučiti koja mi odgovara, za sve sam kandidat. Tako da, ali savjet je da u suštini se taj ovaj period nekako pregura. Sećam se da su mi svi govorili da smo 2 meseca jako izgubljeni i onda smo kao riba u vodi. I stalno sam sebi govorila do kraja oktobra ili novembra sam mislila kad ću da naučim da plivam, hoću li biti kao riba u vodi ili ne. I zaista jesam na kraju. I to je onda baš bio dobar osjećaj. Kad jednog dana samo probudim i shvatim, o, sve razumem i sve mi super ide i onda dođu na red ispiti i bojim se i onda imam otprilike najbolje ocene u grupi i onda mislim, wow, možda i nije tako loše. Ali eto, da, samo veliki je nekako strah i pritisak i različito je i treba se taj period nekako pregurati. E sada, što bi ti rekla da su možda neke najveće prednosti studiranja baš u Francuskoj? Pa mislim da je, eto to što sam već napomenula, prednost to što ima više specijalizacija. Sam izbor master studija, nekako imam utisak da je bar u mom domenu bilo mnogo više opcija i mogla sam da se specijalizujem zaista za različite teme. Imam mnogo više prilika za praksu i takođe postoje i opcije da možemo da studiramo i radimo u isto vreme i onda smo zaista u firmi i imamo i platu. Ne znam sada kako je to u drugim državama, ali u Francuskoj je to nešto što je stvarno super po meni zato što možemo da upišemo univerzitet, naš poslodavac tehnički pokriva troškove naših studija i mi za njega radimo i imamo status zaposlenog i imamo i zdravstveno osiguranje i idemo svaki dan i dobijamo mesečno platu. Nije to plata kao neko ko je završio studije i zaista je zaposlen, ali nije ni mala svota novca i to je prilika da baš u praksi odradimo ono što negde teorijski učimo. I čini mi se da je organizacija studija više teži ka tome da nas zaista osposobi da to radimo. Nekako je, daju nam mnogo više prilika da imamo različite staževe i čini mi se, eto, bar u Francuskoj, da je što se mene tiče, ja sam završila osnovne studije iz romanistike u Srbiji i onda sam tokom master studija radila praksu ovde u Francuskoj u jednoj kompaniji koja je bila i stacionirana i u Parizu, ali je kompanija britanska. I onda sam tako radila na 2 jezika i tehnički sam se bavila komunikacijom. I sve to je dovelo do toga da sam završila kao zapravo komunikolog. A osnovne studije su mi romanistika. Mogu da kažem da je to negde, podudaraju se teme, ali opet ne znam da li bih imala takve prilike konkretno u Srbiji, možda i bih. Ali mi se svakako čini da ovde ima mnogo više prilike i da se rade prakse, ima mnogo više firmi i nekako prosto različite iskustva možemo da doživimo i da upoznamo i različite kulture, zato što pogotovo eto Pariz je jako veliki grad, ima mnogo, mnogo ljudi, još ako smo studenti, pa sam bila student u tom nekom sklopu domova, delovalo mi je kao da sam otišla otprilike na Hogwarts kod Harry Pottera. Mislim, stvarno bilo je i kuće su tematizovane po državama, pa imamo japansku kuću, pa špansku kuću, pa američku kuću, tako to su domovi, u suštini te rezidencije, mi ih 40-ak i mi smo svi u jednom velikom kampusu otprilike studentskom i zaista se tu susrećemo i organizuju se večere pa se kuva različita hrana, pa se priča o različitim načinima života i iskustvima i to je nekako meni bar otvorilo vidike. I imam utisak da imam zaista više prilika da radim ono što me zanima, onako kako želim. Dakle, iako mi je to jezik bila velika barijera, ipak mi se zaista, ja imam neku ličnu ljubav prema francuskom jeziku i učim ga baš dugo, tako da jezik i drago mi je što mogu da ga svakodnevno koristim.
kultura, pristup manifestacijama i spektaklima kulturnim i zaista eto i pejzaži. Francuska je stvarno velika država i može svašta da se vidi. Možemo da nikada nismo izašli, pogotovo evo sad tokom korone kada ne mogu da napustim državu. Mnogo putujem po Francuskoj i ima jako puno pejzaža, može svašta da se vidi. Mislim, ona je sa tri strane okrenuta, okružena morem, ima i planine, možemo da idemo i na skijanje. Stvarno ima mnogo mogućnosti i za putovanja, kada je to moguće. I eto i gastronomija koja... Francuski croissani, nema ništa bolje. Super, baš nekako divno, nekako divne iskustva i divne reči o Francuskoj, tom iskustvu tamo. E sad, opet, ajde sad nešto malo više, sam taj fokus na okruženje, kako se snašla opet nova sredina, verovatno iz različitih kultura, tu još dodatni ljudi, pa plus i sama Francuska i to njihovo društvo, tako da je to neko iskustvo u tom prvom naletu, a i kasnije kako ti je bilo kad se navikla već. Da, pa kao što sam i rekla, u prvom periodu mi je stvarno bilo baš komplikovano. Imala sam utisak da ih ne razumem. Jako brzo pričaju i mi, razlika između srpskog i francuskog po meni je to što mi nekako naglasimo svaku reč, a njihov jezik više se nekako peva. I naglašavaju, na primjer, kad se postavlja pitanje, povišavamo to na kraju rečenice. Ja nemam naviku to da radim i onda često nisu ljudi razumeli da ih pitam nešto. I tako neke jako jednostavne stvari koje zaista u početku mi je sve to delovalo jako čudno, odjednom različiti ljudi, pa onda sad ja nisam imala puno prilika da budem u kontaktu sa različitim kulturama i neke stvari mi prosto nisu bile odmah očigledne. I onda mi je to bilo jako zanimljivo, imala sam utisak kao da odjednom imam niz informacija. Sećam se da sam stalno govorila da me bukvalno fizički boli vilica, da stalno pričam strani jezik. Međutim, onda se u jednom momentu prosto probudimo, tako, bar eto sa osobama s kojima sam ja razgovarala, svi mi kažu da je slično iskustvo, da se jednog dana probudimo, jednom nam sve ide kako treba. Zaista smo kao riba u vodi i onda je tu po meni baš onako jedan dobar osjećaj da vidimo da smo ipak nešto uspeli, da smo se snašli u potpuno jednoj novoj sredini. Studije su vrlo zanimljive, ima mnogo prilika da se rade i radovi koji nas zanimaju, da se rade prakse, da se radi više praksi u isto vrijeme, dve. Ja sam na master studijama odjednom radila dve različite prakse, da budemo i plaćeni za to, da taj novac bude sasvim, sasvim dovoljan, da nam život nekako bude ispunjen. Drugačiji je ritam i treba se organizovati, ali mislim da je u suštini sve moguće. I eto, po meni je taj prvi period adaptacije verovatno za svakoga različit i verovatno treba dati sebi prostora i vremena i kada osjećamo da je jako teško ne odustati, to su onda okupljanja između Srba i tako, i generalno među drugarima iz doma, i nekako taj period prođe i odjednom nam je super i skoro smo se navikli i ovo novo i drugačije okruženje postane odjednom naše okruženje. Tako da, to je princip. Hvala ti. E pa sad, u primjer, ovako, kada neko želi da studira u inostranstvu i da te pita sad na što to da se pripremim, kada krećemo čitav taj proces, šta bi ti nekako rekla u kratkim nekim crtama? Na što to da se pripremim? Pa na potpuno različitu administraciju i različite procedure, kao što sam rekla, dokumente, da se pripremi na tu razliku funkcionisanja dve države, pošto stvari nisu, ne rade se baš uvijek na isti način, drugi jezik, pa onda i druga kultura. Eto, konkretan primjer, u francuskom i sam jezik je nekako, često koristimo kondicional, da li bi možda mogla da mi dodaš čašu vode. Dok gde bih ja na srpskom pre rekla, molim te, dodaj mi čašu vode. I to su tako neke stvari koje prosto jezik nekako iziskuje, da kažem. I u prvi mah nisu nam možda, bar meni, nisu očigledne i nije mi intuitivno. Ne ponašam se tako. Međutim, jako se brzo naviknemo. Mislim, po meni je to 2-3 mjeseca neka adaptacija je po meni sasvim ok period i kratak, poprilično, pogotovo ako smo tu godinu dana na studijama. Treba da se pripremimo na taj drugačiji ritam, na drugačiji način organizovanja ispita,
ali ukoliko imamo dovoljno strpljenja sami sa sobom i ono nekako vere da će sve to biti dobro, mislim da to može biti stvarno jedno jako, jako lepo iskustvo. Bilo da ostanemo kao ja ili ne, ili da pa ne, nebitno. Mislim da je ovaj, svakako to jedno baš, baš lepo iskustvo. A, naprimjer, što bi ti voljela da si znala o čitavom ovom procesu, što je studijama u inostranstvu, pre nego što si otišla, pa sada je to možda bi značilo nekome ovaj, da se sad možda raspita baš o nekim aspektima o kojima ne razmišlja, o kojima ti nisi razmišljala. Da, pa upravo o tim različitim tipovima master studija. Naprimjer, eto, šta je mene nakon završetka studija najviše iznenadilo jeste to što u momentu kad sam se upisivala, moj cilj je bio da imam što više mogućnosti da radim neku praksu i da vidim kako je to zaista na terenu, da kažem, s čime ću se zaista ja baviti. I još sam se čak i putem te prakse pronašla u domenu koji možda nisam očekivala da ću raditi. Međutim, onda kada sam upisivala master, gledala sam da tu postoji prostora da radim mnogo praksi. I tek sam negde, kako sam upoznala njihov sistem, shvatila da je to bio jedan profesionalni master. A postoje i istraživački master. I sad, to bih voljela da sam znala pre nego što sam upisivala studije, jer nakon završenog mastera i protrage za poslom i sve to prošlo kako treba i pronašla sam posao i vrlo sam zadovoljna, uvek mi negde sad ostane, imam ja tu neku malu ideju i želju da možda jednog dana radim doktorske studije. Međutim, zato je mnogo bolje imati istraživački master. I sada da sam znala tu razliku u Francuskoj, možda bih izabrala neki master koji mi možda ne bi dao toliko prilika da imam neko iskustvo i da radim ovde, ali bi me možda otvorio više, nije ni sad sa profesionalnim masterom, svakako to nije, to nisu zatvorena vrata i dalje možemo da radimo doktorske. Međutim, naravno da je bolje imati istraživački master, jer onda zaista radim jedan veliki istraživački rad. Mislim, imala sam i ja master rad da odbranim, ali različiti tip je u pitanju. Drugačije se organizujemo. Znam jednu devojku koja je svoj master rad pretvorila u knjigu i u doktorske studije. Gde ja mislim da je to ipak negde malo teže ako smo na profesionalnom masteru. Tako da to bih zaista voljela da sam znala i kako firme reaguju na to isto. To, na primjer, nisam znala da postoje u Francuskoj, osim državnih univerziteta i generalno ovo što bismo zvali univerzitet, postoji nešto što oni zovu grande école. To su kao velike, visoke škole. I to bi bio sad Sciences Po, to bi bio univerzitet koji je završio Macron i bio bi, na primjer, HEC, to je neki njihov univerzitet ekonomije. I oni su zaista, kada završimo taj univerzitet, a mislim da što se nas tiče, ukoliko smo sposobni i pametni, možemo da upadnemo i na njega. Nije, ne znam ljude koji su išli na oba i oni mi sami kažu da ništa to nije suštinski drugačije, eventualno cena samih studija. Nekako poslodavci zaista, kada vide nekoga ko dođe sa diplomom Sciences Po-a, drugačije reaguju nego kada vide nekoga ko dođe sa diplomom ne znam, nekog Paris Delfin, na primjer, postoji jedan univerzitet. Što se mene tiče, Sorbona je ipak dosta poznata, pa je to onda pozitivan aspekt, ali nisam uopšte o tome tako razmišljala. I mislim da je bilo ljudi koji nisu uopšte znali da se ipak gleda, bar tu gde sam se ja sa tim susrela, ipak se gleda koji smo univerzitet završili. Osim toga i šta smo studirali. Sad to bi možda bila eto jedna možda i negativna strana ovog sistema. Mada možda neko drugi ne bi složio sa mnom sa pitanjem. Pa, se zavisi ono iz odgledanja možda. Mm. E sad, a zašto bi ti preporučila studiju na stranstvu, konkretno baš u Francuskoj? Pa, u suštini, kao što sam i do sad rekla, jako je to stvarno lepo iskustvo i mislim da otvara mnoga vrata i mnogi prilike, da se upozna, kako kažem, jedan drugačiji način rada i drugačiji način studiranja i života. I možda nam to pomogne i da se pronađemo u nekom drugom domenu ili u nečemu neočekivanom, kao što je to bio moj slučaj. U suštini, zahvaljujući jednoj praksi koju sam radila, imala sam priliku da učestvujem na tom jednom projektu. To mi je nekako pokazalo da bih se dobro snašla u domenu komunikacija i da bih zaista to mogla da radim. I to je dovelo do toga da, eto, to je danas i moja profesija. Digitalni marketing i komunikacija.
a počela sam od studija romanistike i stranih jezika. Tako da, eto, samo je, mislim, jako bitno dobro se organizovati, voditi računa o svim rokovima i administraciji, kao što sam rekla, i o jeziku i o načinu funkcionisanja, ali po meni je, stvarno mislim da to može biti vrlo lepo iskustvo i da može biti, da nas može obogatiti i na ličnom nivou i na profesionalnom. Slažem se svakako. Sad, onako mislim već ti i ovo pomenula, ali koliko si imala prilike da se baviš drugim aktivnostima, ti si pomenula taj deo za posao, možeš opet ako želiš da se osvrneš, a koliko, na primjer, te prakse, volontiranja, sport, društveni život i slično, pa čisto da nam tako kažeš koliko ti iziskivalo vremena fakultetske obaveze, a koliko si imala prostora za sve ovako neke druge aktivnosti ovog tipa. U principu, ako se dobro organizujem, imamo vremena za sve. Meni se čini da sam zaista svaki vikend negdje išla i nešto radila, čak i preko nedelje. Još što je super kada smo stipendista Campus Friends, jeste to što imamo priliku da idemo na, da vidimo određene stvari koje inače ne bismo. Na primjer, i opet imam tako, padaju mi stvari na pamet, Campus Friends nam je omogućio da za vrlo, vrlo malu cenu idemo u Moulin Rouge. Tako da sam mogla, na primjer, da odim i da vidim njihov spektakl, što je po meni bilo kao sad ili nikad. I zaista možemo, mislim, eto, na fakultetu sam bila upisana u jednu sekciju, radili smo ono reviews za određene predstave i dobili smo za to besplatne karte. Tako da smo mogli besplatno, to je kao van nastavna aktivnost, da idemo u Francusku akademiju i u operu i tako i da gledamo spektakle. I da nakon toga onda napišemo naše neko viđenje toga i to je onda list Sorbone objavljivao. Ali zaista je bilo mnogo prilike da se prosto otkrije sve što ovaj grad nudi i mislim da eto, treba se stvarno dobro organizovati. Onda kada dođe ispitni rok, naravno onda se malo manje izlazi, ali mislim stvarno ovako, eto, u sećanju mi je da pošto sam još i bila u domu, da smo se često okupljali, da smo često išli na sportske aktivnosti, u sklopu doma smo mogli da se upišemo i na te neke grupne sportove, na trčanje, vikendom svakako. Tako da zaista nije uopšte, može se sve organizovati. Samo postoje periodi kada malo manje imamo vremena za van nastavne aktivnosti i periodi kada malo više. E sad, što se tiče stipendija, i to smo malo pomenuli na početku razgovora, ali to sad čisto da možda detaljnije kažeš o prilikama za stipendije, tim opet uslovima, ne znam, iznosu, u smislu koliko može da pokrije dom ili život i slično, tako neke informacije koje eto, ti znaš da bi interesovalo vjerojatno studente koji razmišljaju u Francuskoj. Pa stipendije su, ja koliko znam, svake godine postoje stipendije Campus Friends. Sad ne znam tačno koliko stipendija daju godišnje. Čini mi se te godine kad sam ja bila da je bilo nešto između 10 i 20 stipendija ukupno. Postoji jedna druga stipendija koja se zove Eiffel, koju možemo da dobijemo isto, čini mi se, za master studije. Možemo da dobijemo i Dositejevu kao strani student. I to je isto super, zato što mi se čini da je otprilike preduslov da smo strani student u inostranstvu. Tako da je to, i to možemo više stipendija u isto vrijeme. Tehnički oni nama negde kažu da to ne bi trebalo, ali skroz je bilo moguće i nema nikakvog problema. Sad negde nam Campus Friends ipak kaže imate stipendiju Campus Friends, pa nemojte da ih kombinujete, ali posle nam u praksi ništa nisu nam pravili nikakav problem i mislim sigurno ima Erasmus. A što se tiče same stipendije, jako je dobro, eto kako sam već rekla, Campus Friends omogućava određene povlastice stipendistima. Tako da sam ja sobu koju sam iznajmljivala za 4 puta manju svotu novca nego što to zaista košta. Jer je Campus Friends pokrio ostatak. Tako da umjesto, ne znam, čini mi se da je bilo oko 800 evra, ja sam plaćala 200. Što je ništa otprilike ovdje. I onda sam još imala neku pomoć što se u Francuskoj zove CAF i koja mi je dala još pola ili čak, tako da sam na kraju možda nisam ni 100 evra plaćala taj dom. I sve sam u domu imala, i kuhinju, kupatilo, sve što mi je trebalo, mašine, sve. I svotu koju daju mjesečno je zaista sasvim dovoljna. To je nešto malo manje od 1000 evra, otprilike, čini mi se. Pardon. Tako da, još pogotovo ako onda dupliramo sa Dositejevom
ili Eiffelom i još ako imamo i praksu, zaista na kraju po meni nema nikakvih problema. Mislim, ako imamo samo, i kao što je i bilo za mene u početku, samo jednu stipendiju, onda smo tu malo se stisnemo možda za ono nedeljne namirnice i tako, ali super je kad smo stipendisti jer nam je sve jeftinije. Mislim da idemo još u Parizu za sve studente koji su mlađi od 25 godina, čini mi se 25 ili 26 da je granica, svi muzeji su besplatni. I samo idemo sa studijskom karticom i prolazimo. I postoje jako puno popusta i za bioskope. Vrst sad je to sve malo tužno, ali sve je bilo besplatno. I eto, bar što se tiče francuski, što se tiče Campus France, stvarno mislim da to uopšte nije prepreka preko koje ne možemo preći, čak ni jezik. Pošto znam ljude koji su došli u Francusku, nisu pričali ni reč francuskog i za godinu dana su progovorili, a studirali su na engleskom i rade na engleskom, što je super. Tako da mislim zaista da samo je to potrebno zaista to želeti i biti motivisan i spreman na čitavu proceduru i na njihov komplikovan način funkcionisanja, ali mislim da vredi toga. Super, stvarno hvala ti na svim ovim pojašnjenjima, na celokupnom razgovoru i svim ovim odgovorima. Bilo mi je drago da učestvujem.